ja nikad ne mogu kažem dobro došao u Pirot, jer znaš, uvek kažem dobro se vratio. Pa bolje vas našao. Ovo je dobro. Ovo je jedno lepo druženje, pre svega ja sam ovdje pridruženi član. Ovi moji drugari su me zvali, pošto znaju da sam praktično pola Piroćanac. Da pođem sa njima, eto, iskoristim priliku da vidim meni drage ljudi i da se malo zabavim. Čekaj, ja sam razumeo da je to Sloga Kraljevo ili nije? Nije. Ovo je ekipa veterana, ekipa iz Sremske Mitrovice. Ima jednog igrača iz Kraljeva, pa sticam okolnosti sam ja s njima kao eto. Ja sam ovoga prepoznao, igra u Žigosanima. A, jeste, Ace. Aca nije Aca, on je Kapor, ali svi ga znaju kao Aca. Aca, iz serije. I tako onda on je jedan poseban šmek, onda je jedan poseban šmek ove ekipe. Pun dinamike. Jer to je ekipa koja ide igra, a? Pa ima još par igrača, tu nisu svi došli, ima još 3-4 igrača, oni idu. Idu na svjetsko prvenstvo, sad u Finsku. Jel da? To je pre svega jedna lepo druženja organizacija, ne znam i tako. Bravo, inače ja sam mislim... Teško protiv Spasića i Lakićevića, znao sam nešto posebno inspirisani danas. Dobro, inače? Pa inače sve okej. Sloga? Pa mislim da će Sloga sljedeće godine biti kudi kamo jače nego ove. Da li će to biti dovoljno za ulazak u ligu, ne znam, ali mislim da ćemo deklarativno napadati ulazak u ligu sad. Pa i ovi naši svake godine najavljuju o tebe. U principu to ne mora da znači ništa, kako krene, malo sreće, malo. I dalje tvrdim da su i Kolubara i Alesinac u jednom trenutku imali dovoljno sreće da naprave neki Kolubara pobjedom u Kraljevu, Alesinac ne znam ja gde, i onda su po tim nekim pozicijnim nabojem odirali stvarno dobru sezonu i zasluženo ušli u ligu. Potrebno je imati sreće za ulazak u ligu, ne samo ni kvalitet, ni dobar tim. Dobro, ali mi smo i malo pomogli nekim bez veze izgubljenim utakmicama. Pa kad se sve zavrti, uvek ima neko po neku bez veze izgubljenu i bez veze dobijenu, tako da u principu svako dođe na neko svoje mesto. Šta ja znam, ja želim sve najbolje u Pirotu i ekipi Košarkaškog Pirota sve sljedeće sezone. Naravno da bude iza Sloge i to je to. I mi želimo i Sloge i Pirotu da bude dobro. Zoki, da se vidimo ponovo. Dobar si, inače. Nije loš. Pun snage. Super. Odlično.